sene koje obića. Muško i žensko, kada se za ljubav kritika? Ba, ljubav. Pa kada se neko zaljubi? Pa kada se muško i žensko obića? Kako sam osjeća neko kada je zaljubi? Uplašeno. Pa bide u srame. Mnogo ga je sram da priznaje na taj drugi on. Ili neko, misli da ga će go neko ismejava. Misli da ga taj go njego ne obića. Da, iskam da se vrnim u rekata. Ja ne znam. Depresija kada se neko naljuti skroz, znači ljut je mnogo i ne iskasni kogod od doma. Ne obića ti ga i da se u taj moment ne obića da se igraje. Sve što iz te robotilkarne je bil depresivan, ne obića se ga da roboti u taj moment i bide mnogo ljut na sekogo. Pa kad si depresivka, ne možeš da jedeš i tika slično. Ne. Kako da si malo ksao. Pa kad neko i nekog udara, bije. Nagrdni samo ko nešto podevaj. Pa kad te nekoj drugar iz razredu ili nekoj vršnjak bije, nešto ti ka vređa, nešto ti ka. Politika je kad će veći ležat da bi dobili, da bi narod veruval i da oni glasat za taj čovjek. Politika je, na primjer, kad sam negde političar i kad sam ležat. Politika što je? Pa kad nekog ležiš i kad se kraci. Vladimir Zaharijev. Vlade Bakata i Stepica.